Pozdrav ljudi, Adrian ovde, ne Čaba. Hteo bi pre svega da se zahvalim svima vama na deljenju, na lajkovanju, na praćenju na YouTube-u. To snimanje se desilo sasvim slučajno. I eto, izgleda da se vama to sve svidelo, pa sam nastavio da snimam. I nastavit ću da snimam i dalje, naravno ako podržavate, bez vas ne bi bilo ništa. Tako da hvala vam još jednom. Cilj mi je bukvalno da nasmejem što više ljudi, zato što ljudi su u poslednje vreme postali veoma depresivni i fokusirani su non stop na neke probleme i samo zrače tom nekom negativnom energijom, nekom besnoćom i tako dalje. Pa ja bih samo pokušao da obrišem tu neku depresivnu pršinu sa tih ljudi i da izdamim nešto najlepše o ljudima, a to je osmeh. I mislim da mi ide. I ja ću pokušavati i dalje. Mislim, tu će biti raznih likova, počevši od Čabe koji je glavni, pa onda do mene. I ima tu još dosta ljudi, tu će biti dosta mojih prijatelja, poznanika u videoklipovima. I šta da vam kažem, to bi bilo to. Hvala vam lepo i vidimo se u nekom drugom klipu. Da li sa Čabom ili sa mnom, vidjet ćemo. Hvala vam.